Nekoliko puta ovog leta iskusili smo snažne vremenske nepogode sa kakvima nismo imali iskustva u prošlosti, bar tako mi stariji mislimo. Neki klimatolozi predviđaju da će se u narednih 30 godina klima promeniti u istoj meri u kojoj se promenila i u poslednjih 150 godina i da je sasvim realno da se u Srbiji nađe na udaru raznoraznih tornada, ciklona i sličnih oluja, kao što je bilo pre nekoliko godina u Češkoj. Međutim, u tim prognozama nisu naravno svi jedinstveni, jedni istraživači kažu da bi temperaturni kolaps, takozvani, mogao da se dogodi već 2025. godine, dok drugi navode da bi glavna morska struja u Atlantiku, podstaknuta nekim klimatskim promenama, predstavljala početak nove ere ekstremnih temperaturnih talasanja. Sve će nam pojasniti naš gost, uvaženi meteorolog Nedeljko Todorović. Poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Jesam dobro ja ove sve termine upropestio? Pa najave su dobre, ali malo verovatno će tako biti. Dobro. Kažete nam, da li stvarno preovladaju? Čekajte, jesmo mi ludi, jel pamtimo? Svi imamo sedu kosu. Ja isto mnogo pamtim, ali ne mogu sve da zapamtim. Zato pisa je zapisano. Dajte, kad su padali kranovi? Kranovi, kuće, letali krovovi u Beogradu, padali automobili i tako dalje. RTS je pre 20 godina zapisao, ima zapis kako je letalo kod skupštine, tamo kod pošte. A to se seća, u pravu ste. Ono, zgrada na ćošku preko puta pošte je letao krovi, tekako. Dobro, bilo je toga mnogo, mislim. Znači, ništa, ovo nije neobično. Ja bih rekao redovno stanje, samo što je ekstremna pojava. Znači, kad je ekstremna pojava, ljudi obično pamte i to posljednje 2-3 godine, da vam kažem, posle ono. Ali objasnite nam, čuo sam da ima, šta je taj temperaturni kolaps? Je li to nama preti neka vrsta, neki danski naučnici su govorili kao neki talas hladnoće zapadni. O čemu se tu radi? Šta je? Mora da je zapadni. Amok, samok, šta je to? A to je, oni misle na atlantsku multi... El Niño i El Niño. Ne, dobro, ako je amok, skraćeni se, to je atlantska... Amok, samok. Atlantska multidekadna oscilacija. To je klimatološki termin koji podrazumeva periodičnu promjenu temperature u smislu smanjenja i porasta u nekom periodu, u jednoj periodi, tako da kažem, sinusoidi 65-70 godina. E sada, nije to samo, kako bih rekao, samo po sebi događaj, nego uvezano u čitavom globalnom događaju u atmosferi. Tako da, ako nisam siguran na što je tačno mislio taj istraživač, ali mi smo sada na izmaku tog jednog onog, kako kažemo, onog gornjeg talasa, onog pika te toplote. U narednih 30-35 godina treba bude blagi pad temperature, što ne znači da je klimat promena klime, to je samo mala fluktuacija temperature. Bez obzira da li će se smanjiti emisija... Nema, ugljen dioksid ne igra ovog, odmah da kažem. U medijima normalno i u stručnim krugovima se forsira taj, da kažem, utice ugljen dioksida, ali... A ono, pariški dogovor, većina zemalja sveta i to sve oni... To je više politika. To su političke, mislim, zastupnici politike u određenim institucijama. To su anti-ugljeni i anti-naftin lobi. Je li to hoćete da se... Ako gledamo ove neprijatne snimke, gospodine Todoroviću, vi ste nedavno izjavili da postoje neki samozvani meteorolozi koji upotrebljavaju razne izraze, pa smo sad ovog leta čuli jednoćelijska, dvoćelijska, sezonska oluja. Nije jednoćelijska. Nema, ali izvinite. Superćelijska. Dobro si mi ispravio, prihvatam. O čemu se tu radi? Ti termini su poznati već u struci skoro pola stoleća usledečeno. Znači, kad se proučavaju nepogodski oblaci, to je iz fizike oblaka. Pa onda kad su radari dobro uvedeni u svakodnevnu upotrebu, onda se lepo moglo da definiti takozvani posle još i Dopplerovi radari koji vide strujnice vazduha unutar čitave mase, a i u samog oblaka, onda se primetilo da postoji normalno, i po teoriji još od pre 100 godina, ali da kažemo kad su radari uvedeni, onda je to definisano i lepo je utvrđeno, da postoji uzlazna i silazna struja u tom nepogodskom oblaku, kao neka vrsta ćelije, kruži ovako vazduh. Imate uzlaznu struju,
silazna struja gde pada grad, pljuskovi i tako dalje, a postoji i horizontalna komponenta koja sve to, mislim, isto kruži oko nekog vrtloga. Dobro, za građane uopšte nije bitno, gospodine Todoroviću. To sam teo da vam kažem. Izvolite, da li je super ćeliska, nego kolika je šteta? Upravo to teo sam da kažem. Znači, to je poznat termin odavno. Dobro. Čak evo vidim i u ovim novim privatnim kompanijama, sajtovima privatnih meteoroloških kompanija u Nemačkoj i Americi, to oni objavljuju kao neku usločeno normalno tumačenje. Ali kod nas to nije bilo toliko u medijima zastupljeno. Nisu se opterećivali građani. Kako nije, pominjemo te neki Kerber i te Daniel, te... Ne. Misli ranije. A ranije, okej. A sad ih ima. Izvolite. Da, i onda neko se našao, da ne kažem, izbacio taj termin, koji inače je poznat, a pošto su mediji, izvinjam se, jedva dočekali da nešto bude dramatično, onda je to prenaglašeno. A inače postoji, što ste vi rekli, jednoćelijska, višećelijska i taj superćelijski koji je jedan od najvećih oblaka tih dimenzija. Ali oni se razlikuju između sebe što ovi po znacima najslabiji jednoćelijski isto daju grad i nepogode, znači nema tu dileme. Imaju životni vek 30 minuta, sat vremena. Oni višećelijski, jedan nikne, ta ćelija razvija se, grmi, druga se raspada i sve tako, ima više tih centara, a ovaj takozvani superćelijski, on ima životni vek od nekoliko sati pa čak do jedan dan. I on ne gasi se, nego čitavom svojom dužinom u putanju od nekoliko stotina kilometra, možda čak i hiljada. A ovo što iz Italije prođe Sloveniju, Hrvatsku? On se stalno pumpa energijom koja donosi i jak vetar i nepogode, grad i tako. I ste znao, Zorane, da mi svaki godin imamo najmanje jedan ili dva tornada? To kaže gospodin Prosek. Ali sad sam teo baš tega pitanja. On kaže sve je ovo bilo, samo je ovo kao ekstremno. Objasnite nam te šta. Ali argument vam je da je pre 20 godina RTS javio da je neki krov u centru grada. Nije ovakvi šteta bilo. Ali sad je bilo... Ove pijavice, kako se zove? Znači, ispod tog... Je li to neka tromba, šta je? Da, ispod tog najjačeg grmljavinskog oblaka često se javlja pijavica, tromba, vihor, vijorac, kako se kaže kod nas. Na zapadu to je u principu naziv je tornado. Znači, ista je pojava, isto objašnjenje, tumačenje, tako da kažem. Na istoku, tamo u jugoistočnoj naziv tajfun, je li tako? Ne. Tornado je kontinentalna pojava. Može zimi u Sredozemlju malo da bude uz obalu i tako dalje, ali čuveni su ti američki. Čuvena su ta američka tornada. Postoji čak aleja tornada, onaj južni deo Sjedinjenih Američkih Država. Tamo jačina tih tornada ne može se meriti s ovim našim uslovom rečeno, pošto oni imaju i veće dimenzije i veću energiju rušilačku. I sad je nevolja u tome što ne postoji instrumenti koji bi izmerili tu najveću brzinu ili ne najveće, nego u nekom mestu brzinu vetra, to se procjenjuje na osnovu štete koju ostavi taj tornado. Znači, poruši kuću, digne krov, obori drvo, zna se kolika je energija vetra, kojom porušinom je materijal, ne kažem, objekat bio izložen, i onda se izračuna procjena te brzine. Kod nas, te pijavice, ili kažemo tornada, ja zovem evropska tornada, pošto se javljaju širom Evrope, imaju brzinu, dostižu brzinu negde 150 do 200 km na čas. To je u Americi uobičajeni tornado, ali kod njih ima tornada koji dostižu i 400, 450 km. Šta je kod nas izazvalo štetu, rušilo one slike što smo gledali? Jesu to neki vetrovi, olovni vetrovi? Vetar od 100, 150 km. Vetar, znači taj vrtlog. Znači ne čitav sistem koji se kreće brzinom 50-60 km čas, nego unutar tog oblaka... Može, kao što gledamo na filmovima, u tom vrtlogu čovek da se nađe? Može. Pa kad digne auto, što ne bi čoveka? Pa dobro, u auto, ali kažem čovek ovako... Ne, sam auto... Malo je auto težio čoveka, to će ti kažem. Auto je jednu tonu, on ga podigne, baci ga 100-200 metara dalje. Kako ne bi možda... I sad vi tvrdite da je to bilo i ranije. Evo, ovo leto je bilo... Dajte nam podatke, vidim, spremili ste nam. Ajde, da čujemo. Evo, spremio sam. Znači, evo, ove godine je bilo u Bačkoj. Ovo u Beogradu što je bilo nevreme 5. avgusta, je li tako beše? To je bio samo jak vetar. Nije bila pijavica, nije bio tornado. Bilo je u julu isto. Pa jeste, bio je vetar, ali nema tu pojavu vrtložnog kretanja. Ali ono u Bačkoj, to je bilo 19. i 22. jula, tamo je najverovatnije prema snimcima koje sam ja vidio, kako je drveće pokošeno, to je karakteristika. Znači, po šteti se vidi
da je bio taj fenomen najjače. Tako, da, u pijavice. Kažete nam te podatke. Evo ovako, znači u Bačkoj je verovatno dva. Znači ja nemam ljude siguran, nisam... Dobro, govorite o tornadima. Taj tornado u okviru tog najjačeg grmljavinskog oblaka. 22. godine nije bilo, da ne kažem, zabeleženo u Srbiji. Odmah da kažem, ljudi sa terena, ne kažem mesta, kad prijave da je bilo neka nepogoda, na osnovu neke štete može se proceni. Znači, ovo nisu neki podaci koji su zabeleženi profesionalnim stručnim licima, nego znači, kad se dogodi tačno, posredno. Ali ja sam prikupio u posljednjih 10 godina, što sam ja lično pratio, ljudi se zovu i pitaju šta je to i tako. Znači, pa onda, 21. godine, znači pre dve godine, na Tari, u planinskom delu Kozaovina, tornado, taj vetar, ovolika smreka je porušio ko snoplje ovako u dužini od nekoliko kilometara. Znači, ogromna drveta. Tu ima jedan put kroz šumu. Znači, nije bilo u naselju, bilo je u šumi. Znači, neki put ne može da se vidi. Ako udari na naselje, onda je nevolja, kao što je bilo sad ove godine. Pa onda unazad, evo, 2019. je bio u Pirotu. 2018. nije bilo, ajde da kažemo. Možda, ali mislim da ne. Pa 2017. je tri slučaja. Bački, Gračac, Ravno selo, Novi Sad, Južni Banat, pa onda 2016. u Jagodini. Ali ajde sad da ne detaljišem. Najplodnija godina, tako da kažem, bila je 2014. kad je bilo u proleće ona poplava u zapadnoj Srbiji i u Beogradu, u Obrenovcu i na području Beograda. U tom događaju sa poplavom, sa padavima, nije bilo normalno tornada. To nije bio taj... Samo je padala kiša danima. Dva dana je padala. Na velikom prostoru od Hrvatske. To smo pričali o tome, da. Ali te iste godine, pošto je očigledno bila atmosfera uzburkana, mnogo nestabilna, bilo je u drugim krajevima Srbije, pored klasične one nepogode, i pojava tornada. Crna Trava, evo, 14. maj. Pa onda... Lazarevac, ako se sećate, odnelo je neke krojeve oko termoelektrane u Lazarevcu. Pa u Novom Pazaru 26.6. Pa onda na Zlatiboru. Na Zlatiboru, za onaj put koji ide od Užica prema Novoj Varoši, 2-3 godine je stajalo ko snopljem posečena isto velike smreke uza sam put koje posmatruje, mogu je da vidi. Dok nisu šumari počistili to i sad stoje gola brda tamo gde je ta šuma uništa. Je li tačno, gospodine Toroviću, da je poslednji veći tornado pre 3-4 godine bio na Avali pa onda krenuo? Eto ga, jedan od tih. Bravo. Znam. Tačno. Znači, na Avali to je bilo, evo sad ću ja da kažem odmah, 2016. godine. Dobro. To je bio baš tipični slučaj. Da kažemo, sad ne volim taj izraz, superćelijski. Poseku šumu, jel sve? Superćelijski takozvani oblak, ali nije bitno nepogoda koja je imala i pojavu tornada ispod oblaka. On se, tako kažem, formirao, ne sam formirao, nego on je imao najveći intenzitet preko područja Avale. Posle 2-3 meseca, ja kad sam išao na Avalu, iz nekih sportskih razloga, uz onaj put, silazni put. Dobro, trčite maraton, znam. Da. Isto ovolekao na drveta, oni hrastovi, one bukve su bile izvaljene. Kao da je neko snopljen pokosio. I onda se on prebacio na područje Pančeva i Južnog Banata i terao je sve do Moskve. Preko Rumunije otišao je. Znači, to su ti... Preko Karpata. Da. Sad će Zoran da kaže dobro je što je došao do Moskve. Nemoj, ovo su to... Ajde, Milorad, da maniše vre politike. Znači, te 2014. godine bilo ih je, ajde da kažemo, u izobilju, ali bilo i u okolini. Evo, Ada, Bojana, pa u Nikšiću. Pored jezera, tamo onaj, kako se zove, Krupac. Znači, Crnu Goru nije zove. Dužini od nekih 1000 metara to pole isto volike sve porušio. Ajde vi nama da kažete, hoćemo li usete, prvo dokle će leto da traje i da li će... Da se vratimo na ono... Realnije, pustimo sad sve. Evo, naučili smo, edukovali ste nas. Imamo neko znanje koje možda nije nam potrebno, ali... Ne, vrlo je važno za gledalce. Ipak ova tornada... Ja mislim da gledalci vataju beleške. A misliti, ali ima i oni koji se bave kao... Da vidimo, Nedeljko... Izvolite. Hoćemo imati preko 30 u septembru. Hoćemo. Evo, danas, sutra već 30.0, bar ako ne, decimala preko. Ali završili smo s onim letnjim vrućinama pravim. Ovo jesu sad dnevne visoke temperature, ali pošto su noće i jutra svežije, drugačiji je utisak i deluje. Padne da 15 noću, 16. Pa da, tačno. I onda je normalno kad se čovjek naspava, ona dnevna vrućina mu baš ne deluje toliko strašno. Ali drugačije, pri istoj temperaturi u septembru, evo 30 stepeni, i 30 stepeni u junu nije isto.
zbog toga što je sunce u junu maksimalno na visini i ono svojom energijom više zagreva naše telo. Jeste u senci, u hladu, isti efekt, ali kad čovjek izađe na sunčani teren, u junu ga pri istoj temperaturi vazduha greje više sunce i deluje kao da mu je za 10 stepeni više. Razumete? Znači, nije ista temperatura uticaj. A sada pada sunce malo koše. Niže, da. Skoro 3 meseca je upada. Dobro, dajte nam kratkoročno za septembar i dugoročno. Toplo, znači, mi smo već trećina septembra smo završili. Dobro. Znači, do kraja meseca isto toplo vreme, ja bih to nazvao pozno leto. Mada je ono formalno kalendarski. Meteorološki smo ušli u jesen. Vodimo 3 meseca leta, jun, juli, august. Septembar, oktobar su i novembar su jesenji meseci. Ne poklapaju se vremenske prilike strogo sa astronomskim. Baš zbog ovog osunčavanja i ono faznim pomakom zagrevanja zemljišta od koga se zagreva vazduh i tako dalje i tako dalje. Znači, bit će i 2-3 osveženja. Prvo sljedeće osveženje je 14. i 15. Znači, idući četvrtak i petak. Pad temperature za jedno 5-6 stepeni, sa onih 31-2, eventualno 3. Pa onda opet blagi porast, pa sljedeća tura osveženja negde oko 19-20. Znači, nema još... Suvo ili kiše? Malo kiše i poneki pljusa zgrmljeno. Znači, ne bi bilo tornada ni pijavica. Znači, u prevodu, pošto smo pri kraju, a ko nije bio na moru do sad, može u septembru da je... Divot. Toplo more, nema velike vrućine. Idealno. Ja uvek preporučujem septembar. I se Grčka smirila? Jeste. To je bilo 3 dana. Mislim toga, to je bilo kontinentalno. Ne, bilo je uz obalu, mislim. Pa vidi se da je pljusak bio i na moru i kad se prati radarski snimak, bilo je. Ali nevolja je što su bili... Grčka je brdovita zemlja. Kao i kod nas, kad padnu junski, oni pljuskoj, pa najđe one bujice. E, tako je zbog toga. Zbog terene, prvenstveno, nastale su bujice i one se... Vododerina popuni vodom, nosi aute i ljude i tako dalje. Hvala vam, gospodine Zatorovicu. I ovoga puta ste bili ekskluzivni za nas. Pa dobro, ne bi bilo 3 dana dosta da prišlo.